U toku je rekonstrukcija treće zdravstvene stanice, odnosno nekadašnje medicine rada. Kako saznajemo od direktorice Doma zdravlja dr. Biljane Marković, radovi su počeli s početkom građevinske sezone i trajaće još mesec dana. Imali smo problem sa trećom zdravstvenom stanicom, to jest bivšom medicinom rada sa tom zgradom, jer vodovod i kanalizacija tu nešto nisu bili u redu, pa je non stop prokišnjavalo dole u Streljanu. Streljana je nekoliko puta krečena, ali uvek je ponovo se to javljalo, tako da smo mi ove godine, pre par meseci, počeli rekonstrukciju, pa kad smo krenuli da radimo vodovod i kanalizaciju, onda smo uradili još mnogo toga. Neki prostor smo skroz preokrenuli, tako da sada imamo 2 ambulante opšte medicine sa intervencijama. To će sve biti rekonstruisano sa novim pločicama, novim nameštajem, sve okrečeno, sređeno i napravili smo malo veći prostor za kućno lečenje koje je bilo skučeno u jednom malom prostoru. Tako da je cijela zgrada rekonstruisana. Obnovili smo informatičku opremu, znači kupljena je nova informatička oprema i za kućno lečenje i za opštu medicinu i time ćemo završiti ovu rekonstrukciju treće zdravstvene. Naravno, to se sve radi iz budžeta grada, namenjenog za Dom zdravlja Kikindu i otprilike je to vrednost 3,5 miliona. Dok traju radovi, opšta medicina izmeštena je u pedijatrijsku ambulantu u mikronaselju. Služba kućnog lečenja ostala je na ovoj adresi s obzirom na to da je ovaj prostor prvi adaptiran. Osim pomenutog, u toku je i rekonstrukcija 4 kotlarnice, za šta je finansijska podrška stigla na konkursu NIS-a Zajednici zajedno. To je konkurs od prošle godine, sredstva smo dobili, ali smo čekali da se završi sezona grejanja i da rekonstruišemo 4 kotlarnice. Znači, rekonstruisane su kotlarnice Bašaid, druga zdravstvena stanica, to je u centru, Svetog Save 53, i ova treća zdravstvena stanica i ostalo je da se još završi kotlarnica u Mokrinu. Tako da ćemo to završiti. Ovih dana treba da bude gotovo i čekamo novu sezonu sa novim kotlovima da nemamo problema. To su bili stari kotlovi, svi su stari po 20, 30 i više godina i iziskivali su stalno neke popravke, stalno je tu nešto bio neki problem, tako da je ovo sad rešeno. U okviru programa NIS-a Dom zdravlja dobio je 4 miliona dinara. Nadamo se ove godine, konkurisat ćemo ponovo, pošto se ove godine odvajaju sredstva za dispanzere za žene ili ginekološka odeljenja bolnice, tako da ćemo konkurisati i nadamo se da ćemo i ove godine dobiti nešto, s obzirom da dispanzer za žene baš nam je u problemu. Nemamo prostor, mi imamo i opremu koliko toliko, ali prostor za dispanzer za žene još uvek nismo rešili. Dom zdravlja početkom godine od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo dobio je 5 miliona dinara za kupovinu novog ortopana, aparata koji snima sve zube i vilicu i nezamenljiv je u stomatologiji. U Domu zdravlja najveći problem je manjak lekara. Lekara nam momentalno fali u Domu zdravlja i konkurs obnavljamo svakih nedelju 10 dana već kako to ide, međutim niko nam se ne javlja na oglas. Tako da smo jako u poteškoći s obzirom da moramo da pokrijemo i migrantski centar sa postojećim kadrovima, da moramo i vakcinalni punkt i COVID ambulantu i sve to pokrivamo. Kako pokrivamo, to samo mi znamo. Pacijenti se ponekad ljute što nemaju ceo dan lekara. Trenutno je i 8 lekara na specijalizaciji i pošto se oni vrate, naša sagovornica očekuje da će se situacija sa kadrovima popraviti.